Asmin Durgić ujedinjen s malom Norom, snimak oca i čerke izazvao lavinu komentara. Turbulentan odnos Asmina Durgića i starlete Aneli Ahmić pleni pažnju publike i medija od samog početka lita u septembru. Bivši par konstantno se međusobno optužuje, vređa i proziva, najveće posledice snosi njihova čerkica Nora. Kako je portal ranije govorio, Ahmićeva svoje starateljstvo dok je u realitiju prenela na sestru Sito, a Asmin od nedeljnog odlasku Šimrovca nije video svoju malu naslednicu. Naime, Asmin je putem svog naloga na društvenoj mreži podelio snimke kako provodi vreme s čerkicom. Družili su se, igrali, a Nora je čak i vozila tatin auto. Evidentno je da Durđiću čerka nedostaje, a osjećanje je sigurno uzajamno. Komentari i podrške ispod objave konstantno su se nizali. Ovaj anđeo ništa skrivio nije.